Ovako naš Beograd izgleda zimi i ovo jesu lepi kadrovi našeg grada. Kako naša pozorišta izgledaju zimi, odnosno u kojoj meri Beograđani posećuju pozorišta, koje su to novine, nove predstave, uspesi naših glumaca, ali možemo da pričamo i o tome kako naši glumci dobijaju različite nagrade i veoma vredno rade i dakle, eto, imaju puno uspeha. Vesna Stanković sa mnom u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Hvala, hvala na pozivu. Ti si među novinarima, među ljudima koji poznaju tvoj rad, pa među gledaocima koji to znaju, poznata kao osoba koja se vrlo bori za umetnost i dakle vrlo, kako kažem, predano radi na promociji iste. Dakle, nije teško napisati tekst zbog viška talenta, jel, ako postoji višak talenta, Hvala. nije lako boriti se, ali nađeš uvek načina da se dobre predstave odigraju u ovom gradu i šire. Kakve su trenutno novosti? Pa ima raznih stvari. Ja nekako mi je krenulo, zapravo sam i prošle godine celo leto radila. Nisam imala 3-4 slobodna dana između nekih raznih predstava. A onda od septembra, od tačno 2. septembra pa do 31. decembra, svih 4 meseca ja sam imala možda 3 slobodne večeri. Svako večer sam igrala predstave u drugom gradu uglavnom. I nekako mi se nakupilo i naslova. Trenutno imam 13 predstava živih koje igram. 13. 13, mislim, dosta je to. Dosta je. I onda to ispada nekad da onako se zaređa pa da igram baš onako 20 večeri uzastopno, različite. Ja volim što igram različite predstave. Umrla bih kad bih igrala iz Isto. večeri u večer isto. Baš bi mi bilo to teško. Da. Međutim, meni je posao veliko zadovoljstvo. Onda ja radim sa raznim divnim ljudima i kad se večeras recimo igram sa određenim kolegama, ja se radujem. Što mi se popričamo, mi se izogovaramo, mi se obradujemo jednim drugima. Sutradan opet je druga ekipa, pa opet se sa njima i tako. Tako da je, naravno, tu je i publika. Kad igram moje monodrame Lino od Kamena tvrđa i Milunku Savić, onda mi je publika partner, pa onda ja ostanem sa publikom, pa se ispričam, izgrlim i podružim. Da. Tako da ima toga. A evo, januar je počeo vrlo ozbiljno i boga mi ljudi idu, ja sam mislila hladno. Krenem na predstavu, gospode, mislim se, ko će doći? Ja ne Po bih došla. kijametu, da. Pa dobro, Da. baš možda Pa, zato. međutim, Da. dolaze. Evo, sada smo igrali nedavno Cimet i Vanilu u Carte Blanche puno. Danas me zovu i jer sam ja rekla da ću doći na televiziju i kažu pohvali se, ali nemoj da zoveš jer je prodata za 19. februar. Ali to su super I vesti, dakle, kaže, da. već najavi 8. mart. Kaže, prodaju se karte već za 8. mart. Toliko me je to obradovalo. Pa zamisli Da. da se sada, još je januar, a sad mi se prodaju karte za 8. mart. I evo sutra, da se pohvalim, imam jednu divnu predstavu. Tako je nastala pozorišna trupa i Balkan Novi pokret pre 17 godina. Zove se San o Balkanu. Siniša Ubović, moj naš zajednički divni prijatelj, Dušica Dragin i ja smo uz Milovana Zdravkovića napravili tu celu priču. Otišli u Edinburgh, u London, u Italiju, Albaniju, Tursku, Moldaviju. Dakle, obišli skoro 30 svetskih festivala. I onda ta predstava nastavila da živi. I desi se da sada u decembru mesecu Milovan, koji je okupio neke mlade ljude, jer meni je malo je preko glave da ja već više igram mladu čobanicu, jel, u Da, mojim ranim 40. da. To je replika iz jedne druge predstave koju ću malo kasnije. Dobro. I onda su oni, zapravo predstava, dobila bronzanog viteza na festivalu Zlatni vitez u Moskvi. I ja vrlo se tome radujem, naravno, s tim što mi kažu, ja čestitam ti. Ja kažem, pa ne moraš mnogo da mi čestitam. Kao, što nemoj? Ja kažem, pa zato što sam ja za Milunku prošle godine dobila zlatnog viteza, pa sad mi ovo izgleda kao, tu mislim, Brzo se onako, čovjek navikne izgubila na sam dobre bitku, stvari. kao, pa Da, šta da, je da. to? Da. Malo neskromno zvuči, ali zaista i ja, sad se čujem s Milovom i kažem, idem sada kod Aleksandre da najavim sutra. Ni hao, kaži da rasproda to. Ali to Da. su najbolje vesti kada je u Pa pitanju prodaja karata. jesu, Da, da. da. Evo, mislim da ima još malo karata za subotu. U Zvezdara teatru je moja premijera.
To je Sokini Bosina, predstava koja se igra više od 100 puta. To hoću da te pitam. Dakle, uskakanje, kako se to kaže pozorišnim jezikom u predstavu, nije ni malo laka stvar. Već je, dakle, ansambl navikao jedni na druge, igrali su preko 100 puta i sad ti trebaš tu da se pojaviš kao... Umesto koga ulaziš u... Umesto Sonje Knežević. Ona je odustala od te predstave iz sličnih razloga i ja sada uskačem, igram Kalininu majku, Kalina Kovačević, Ljilja Blagojević, Miloš Đorđević u alternaciji sa Viktorom Savićem. Igramo sada u Zvezdara teatru, a već trećeg za koji dan igramo u Kragujevcu. Jeste stresno, danas sam imala, još sam pod tenzijom tom sa probe, jer je velika, baš ozbiljno velika uloga. Sa mnogo teksta, sa mnogo akcije, što bi se reklo. I onda je to i odgovornost, ali se ja tako radujem. Meni je to premijera, bez obzira... Sad pitam jedna koleginica, ja, pa šta će ti to da uskačeš, imaš toliko predstava kao ti uskačeš u neku predstavu. A ja se radujem što ću ja sa kolegom da se igram. To je takva igra, ja to uživam u to. Čak i u tim, evo, dve probe ćemo imati i odmah predstavu. Kreći u život, da. Pa meni je već radost. Ja dok sam čitala, zabavna je komedija u 19:30 u subotu. Evo, pozivam, danas sam zvala da... Pitam ako mogu da povedem muža i dete. Kaže, jao, knap smo sa kartama. Ali ima još malo. Baš njih ćemo negde morati. Da, da. Kaže, stolice unesite, ali ima još malo. Tako da evo pozivam one koji žele da im bude toplo. Jer u pozorištu od smeha se oznojiš. I evo, dakle, sve predstave koje si pomenula su gotovo rasprodate. I onda kada slušamo tebe, ali kad slušamo i druge glumce ovoga grada, čini se da su pozorišta puna. Imaš li ti takav utisak ili ne? Pa kako koje predstave? Recimo, ja sad dosta igram u Jugoslovenskom dramskom. Boga mi su pune predstave. Jedno vreme nije tako bilo, onda Zvezdara teatar isto jedno vreme je bio onako dosta tavorio. Sada sve prodato. Koliko znam, pozorište na Terazijama odavno već fura svoj fazon, što bi rekli klinci. I oni imaju visoku cenu karata, ali su uvek rasprodati. Da, zato što su mjuzikli atraktivni. Mjuzikli su nešto što ljudi vole da gledaju. Da. I ja volim, mislim svi. Zabavno je, peva se, divno. I puno ljudi, baletskih igrača, hor, mislim, baš je zabavno, uglavnom su komedije. Da. Tako da vidim da i u narodno, boga mi, za neke predstave se teško dobijaju karte. Tako da malo je pozorišta za ovoliki grad. Kaže, UNESCO doneo neke propozicije da na svakih 40.000 stanovnika mora da dođe po jedno ansambl pozorište. Što znači da nama fali oha koliko nam pozorišta u Beogradu, fali na skoro 2 miliona stanovnika, a koliko gradova ima po Srbiji koje imaju više od 40.000 stanovnika i nemaju pozorišta. Evo ga Pančevo. Da, da, da. Dakle, evo je Ruma. Evo, mislim, da ne nabrajam dalje koje su, dakle, mora da ima profesionalno pozorište. Plus dečju scenu. Jer deca se, tako se edukuje publika. Da, da. Kao dete. Dakle, i te školice glume, i ta dečje pozorište i sve. Stvara se kultura odlaska u pozorište i navika. Ovako, ne samo kultura odlaska u pozorište. Oni, deca, nauče da čitaju, da prate, postanu kulturni konzumenti. Dakle, postanu, prosto im se otvore neki drugi vidici. I onda je to, sve treba raditi na deci, ali to pametne nacije. Jesi igrala ti u dečjem pozorištu? Igrala sam u Pinokiju, ne u Pinokiju, nego sam u Pužiću sam igrala. Besnog listu. 4 godine sigurno sam igrala. Igrala sam dosta ja i za decu, ali ja imam mnogo večernjih predstava. I onda je naporno, još kad me zakače i probe, onda se nema kad. Ne mogu da igram i za decu i za... Mislim, bude to dosta naporno. Istrpljena, da. Pa da, ako imam probe preko dana, uveče predstave, nemam kad da umetnem i neku deči. Kada govorimo o pozorištima, također, dakle, odnedavno jedno pozorište u Zemunu, u samom centru Zemuna, dakle, scena Carte Blanche, živi opasno dobro svoj život nekako. Dakle, dobro su krenuli, karte su rasprodate, dobra medijska podrška, odnosno čujemo gotovo na svakom mediju da se tamo igraju dobre predstave. Kakve su tvoje iskustve? Eto, dakle, Cimet i Vanila se takođe tamo igra. Da, evo, Cimet i Vanila je našla, mislim, predstava koja je našla svoju kuću. Ja
nekako mi je žao, ja imam sve neke predstave, beskućnice. Šetate se, selite se od vlasnika do vlasnika, pa da, od mesta do mesta, da. Ali nekako se ona tu udomila, vidjet ćemo kako će to biti. To je dosta teško, privatno je pozorište, veliki im je zakup. Oni moraju da se izbore sa tim, a malo je mesta. Realno, Cimet i Vanila ima samo 120 mesta. Koliko je bilo u Akademiji 28? Pa, preko 300, 350, 400, zavisno da li se otvori balkon, mislim, mnogo. Baš je trostruko više, trostruko. I onda je to prilično neisplativo njima. I sad samo da li će imati sluha vlasnici, da li će nekako se to napraviti neki kompromis. Oni su počeli, to se razrađuju, ali to trebaju godine za to, da bi svi bili namireni, da bi mogli i glumci da imaju neke honorare, da bi mogli i vlasnici da imaju svoje zakupnine, da bi mogli i ovi koji su iznajmili zakupci da bi mogli isplate neke plate. Onako teško je. Da. Mislim, njima je teško naročito baš. Privatnim pozorištima je najteže. Kako ne. Menjali ste podelu u Cimet i Vanila, ako se ne varam. Ja menjam podele u raznim predstavama. Da, najčešće mi se desi da mi je za trudne glumice. Nekako to je... Je li sad to slučaj ili ne? Imam slučaj, kako da ne. Pa evo, Metar i po do Cezara, predstava koju igramo više od 10 godina. Evo sad treba da je zakažemo neki dan, neki mesec, pošto u februaru nemamo nijedan slobodan termin. Ali da zakažemo da proslavimo 100. predstavu i najzad eto tih 10-godišnjicu igranja. Ovo mi je peta glumica. Dođe glumica, godinu, dve dana i ostane u drugom stanju. Prvo je bila Aleksandra Ristić, imenjakinja. Pa onda mi došla Anđelka Prpić. Ona je isto bila godinu, dve dana, ostade i ona u drugom stanju. Pa mi je došla onda Jasmina, joj, izlete mi iz mozga kako se sad udala pa promenila prezime. Ostade i ona trudna. I ja kažem, ne može više ovako. Dakle, stvarno, ja ću da nađem glumicu koja neće više da rađe. Sretne Mariju Veljković. Kao ima dvoje dece, dobro. Ja kažem, jeli, Marija, kako su ti dece? Pa dobro, evo, ovaj mali ima 2,5 godine, bebo imam 6 meseci. Jer ako ćeš da rađeš treće, ma neću. Jako ovi bankari, što prvo moraš da potpišeš da nećeš da rađaš decu, pa tek onda dobiješ posao. Da, i velike korporacije, da. Da, korporativna mafija. I ja kažem, ćeš da rađaš treće, onako izokola, kao pitam. I kaže, ma neću, sigurno tamo, pa još dojim ovu bebu. I rekao, divno ćeš da igraš u predstavi, kako neću? I božanstvena je, preduhovita, šarmantna, počnemo da igramo, nije prošlo 7 meseci. Vesna, ja sam u drugu, evo čeka bebu, sad svaki čas čekamo da nas obraduje. Znači, glumice koje bi da su trudne da dođu kod tebe u Metar i kod Cezara. I evo sada mi je došla peta glumica, dakle, evo, nadam se, ima stalnu vezu. Ja kažem, ćeš da se udaješ. Tako da, Tamara Belošević, divna mlada glumica, koja će verovatno uskoro da se uda i da rodi dete, pa onda ću gledati nekog. Bili smo na nekom gostovanju i ja sad žalim se ovim domaćinima. Ja kažem, evo, kako koja dođe glumica i onda moram da je zamenim. A kaže jedan ovako iz prikrajka, neki senski majstor tu i kaže, a šta mislite da... Zamenite glumca. Možda drugačije krene. Tako mi je u Cimetu. Dakle, evo, Milena Vasić je zatrudnela, pa je otišla. Pa mi je došla Snežana Jeremić-Nešković, pa zatrudnela, pa otišla. Sad mi je Vanja Milačić i Milica Janketić. Vanja, nadam se da neće zatrudniti, ima već dvoje dece. A Janketićka mi je, Boga mi mi je sumnjiva. Sumnjiva mi je nešto. Već gledam okolo koja će da bude umjesto nje. Da ti možda napišeš ovaj neku priču povodom toga. Da, nego se sve nadam. Ja kažem, izdrži Milice, molim te, dok se Sneža ne vrati sa porodinskog. Dakle, samo čim se Sneža porodi, a uskoro će biti, pa još neki mjesec. Dakle, pa onda nekako da mogu da ih premosti. Šta su dalje želje za neke nove tekstove koje bi mogla da postaviš i igraš? Imam tri trenutno stvari koje me čekaju da radim. Jedna je jedna duo drama, komedija, jedna divna, divna priča, topla, ljudska i zabavna. Trebalo bi Lepomir Ivković i ja da radimo. Zove se Ispupčeno i Izdubljeno. Druga stvar koju ću možda uraditi pre toga, to bi trebalo sad Srđan Karanović, opet moj kolega i tvoj kolega, glumac, voditelj i profesor
na FDU. On i ja trebalo bi da radimo jedan neverovatan tekst, potpuno onako jedan začudan, jedan ozbiljan festivalski onako tekst i pristup, potpuno začudno i drugačiji od svega što sam do sad radila. To je Manifest kometaizma, radni naslov, vidjet ćemo kako će se zvati. Očekujem da ćemo s tom predstavom da obiđemo baš velike svetske festivale, tako sam nekako ja sebi zacrtala. I treće je stand-up. O, to će biti najbolje. Ja imam takav božanstven tekst, napisao mi je momak, jedan preduhovit, koji je na Facebooku, sam ga zapratila i on mi napiše tekst koji je čudesan i ja sad, meni samo treba, evo ne mogu zbog ovih proba, uskakanja i presa. Vremena ti malo treba da to postaviš. Pa treba mi, mislim, nema tu šta da se postavlja. Stand-up je, ustaneš. I staneš. Da naučiš tekst. I kažeš, samo treba da naučim tekst. Da. Tako da evo, nadam se da ću to pa u narednom nekom periodu da mislim, možda do kraja februara da naučim, sednem da naučim. I uvek savjetujemo kolege glumce da uzmu umetnost u svoje ruke, jel da? Pa uvek, ali ne samo kolege glumce. Ma kakvi? Pa nema, dakle svako. Ja tvrdim da svako može da živi punim plućima, da uživa u životu, da se raduje samo ako to odluči. Ako ti prepustiš svoj život, da ti, juče ja sretnem ženu jednu i kažem, pa kako ste? Nikako, zašto? Nikako, nikako, evo vidi, hladno. I kažem, pa januar je. Mislim, hladno je, ali kažem, pogledajte kako ovo inje. Pa, a na ulici, kažem, pogledajte ovo, kao da smo u nekoj bajci. A on kaže, jo, jeste, lepo je. I kažem, pa gledajte kako je lepo. Zašto ja sam davno odlučila da me vremenske prilike bar ne pomeraju, da me one ne navode moje osjećanja i moje kako doživljavam sve, da ne bude kao, pa hladno, leti je vruće. Zamislite, uvijek ima izgovor neki za... Da, kiša, evo vid, duva. A i ovo lišće jeseni. Ja, užas. Dakle, uvijek nađeš nešto zbog čega ćeš da se sekiraš. Da. I samo, to je kao neka filozofija života. S druge strane, svoj život u svojim rukama možeš naći i posao, možeš prilagoditi, istraži sebe, pronađi šta je ono što tebe usrećuje i kad budeš našao posao koji ti je hobi, a kad od hobija napraviš posao i da se igraš i da uživaš, onda je to kompletna sreća. A može, gotovo svako. Ima i onih nesrećnika, nažalost, koji to ne znaju, ne umeju, ali moraju da rade na sebi. Misliš da može svako? Misliš li da je svako kapaciteta? Pa to je... Ukoliko radi dovoljno na sebi, ako ne može baš izvorno. Pa radi, nađi nekog da ti pomogne. Idi kod sveštenika. Idi kod Siniša Ubovića. Idi kod... Nije važno, dakle, kod psihijatra. Da. Prosto postoji način. Pričaj u ostalom sa ljudima koji imaju takve iskustva, druži se sa takvim ljudima. Piši po Facebooku, naći će se neko da ti kaže pa da ti pronađe. Pa kaže, naš narod ima stara ona izreka, kaže, kad imaš problem, izađi na ulicu pa ćeš sresti nekoga ko će ti pomoći. Ne samo problem, nego kad ne pronađeš svoj put, nađi put. Potraži svoj put, koji je to put. Dakle, samo prepoznaj, ali prepoznat ćeš samo ako upoznaš sebe, ako prihvatiš sebe, ako znaš ko si. Zašto si? Ljudi su vrlo nekritični prema sebi. Umišljaju da su mnogo bolji, veći, značajniji, pametniji. Ili, s druge strane, umišljaju da su ružni, gluplji, nesposobni. Podcenjuju sebe. Ili precenjuju. Rijetko nađeš. Kad nađeš balans, onda si na konju. Nemoj precenjivati i nemoj podcenjivati. Nego budi to što jesi. Kad nađeš, onda vidiš, kad vidi ovako. Ja imam dve leve noge. Ja ne znam da igram. Ja sigurno neću da krenem putem da ja sad želim da budem veliki igrač. Ali ja možda znam da nižem perle. I možda mi to lepo izgleda kad ja napravim ove viseće minđuše. I od toga napravim fenomenalan brand. Dakle, ili znam da pravim kakve mi je kolač. Zaboravila sam da ti ponese, htjela sam da ti ponese. Sinoć sam igrala Milunku u Novom Sadu. I žena mi se pojavi. Ja sam, ne znam, na Facebooku sam videla kako je ona napravila neke za Božić, za Novu godinu, ne znam, za Božić, vjerovatno neke medenjake. I ja lajkujem i kažem, kako je ovo lepo. Ona meni donese ovoliku kutiju, svaki je
unikatan. Žena se bavi nekim svojom profesijom, ne znam čime se bavi, divna, lepa žena. Dakle, ona ima svoju profesiju, to ne radi profesionalno, ne prodete, ona samo iz ljubavi tako pokaže. Ona, svaki kolačić je remek delo. Remek delo. Hvala puno. Hvala, Vesna. Dakle, završili smo dobrim mislima i završili smo dobrim savjetima, a počeli smo pričom o umetnosti. Tako da sve je nekako bilo u dobrom smeru. Hvala na pozivu. Vidimo se opet. Vidimo se opet i vidimo se u pozorištu. Tako je. Hvala vama, poštovani gledalci, na vašoj pažnji. Sutra se družimo također. Pričamo o Beogradu, o svim onim prednostima. Malo ćemo nekad i da kritikujemo, odnosno da damo rešenje za određeni problem. Budite dobro i ostanite uz televiziju Naša.